Teodora se oglasila posle burne noći sa Bojanom. Meni ne smeta što ima devojku. Učesnici šeste sezone najgledanijeg realitija Parovi i ove nedelje imaju emisiju Upoznajte parove. To je bila prava prilika da Teodora Radojičić progovori o svom odnosu sa Bojanom Todorovskim. Nakon burne noći koju su oni imali, što je i učinila. Neću ja da ga razvedem. Ne mogu da odgovaram u njegovo ime. Meni ne smeta što on ima devojku. Ja sa njim nisam još uvek u vezi, rekla je Teodora. Bojan se o situaciji nije još oglasio.